Jednostavno Eki. Poljoprivreda, stočarstvo, pčelarstvo, uzgoj pilića, gušću mast proizvodim, guske držim, radim na pijaci, kod kuće prodajem svoje proizvode, kokoš imam, nosile, živi se od toga, poljoprivreda, isključivo poljoprivreda. Ne mogu sama stignuti, imam i radnike svoje, sestra sa mnom radi, imam još dvije žene koje mi rade, sa mnom pomažu, imaju i oni dobit od toga. Registrovane stolove imam u Gradašcu, u Srebrniku. Porodična tradicija. Moj svekar, svekrva imali su preko 300 duluma zemlje i bavili su se poljoprivredom. Onda sam se ja udala, mada kod mame nisam znala ni cvijeće okopat. Mlada, od 14 godina i prihvatila sam za motiku i dan danas prikalemila sam se i radim. To sve. Prihvatila sam, to mi je bolje, probala sam raditi u firmi. Međutim, poljoprivreda me je privukla. Uživam u tom. Uživam. Stoke, stoka, ono pile kad ga hranim, kravu, sve. Volim to. Živim od toga. Od penzije nemam ništa. Šta imam od penzije? Da platiš obavezu, ta minimalna penzija. Ne da nije poljoprivrede, ja ne bi mogla. A uzam me, još živi porodica. Uz ovaj posao moj, što se proizvede i radi. I to ti je čista dobit. Volju, jaku volju smatram ključem svog uspjeha i normalno imam podršku svojih radnika, ali moja je volja posebno najjača. Nikad nisam imala problema, prezadovoljna sam kad god mi je nešto trebalo. Da uložim u poljoprivredu, imala sam njihovu podršku od Ekija i puno im se zahvaljujem. Nisam imala problema nikad s njima. Svaka im čast i pozdravljam ih. Danas zemlje mnoge propadaju, džungle su oko nas svud. A Bog je dao, ima i ti banki, mora se i kredita malo dignuti. Pa moramo malo i raditi, obrađivati to zemljište, da ne bi nam sve ovako bilo skupo i uvoz, mislim. Drugačije je domaće, domaće je domaće. Hrana je hrana, ovo jaje mora svako proizvesti na svojoj avli. Ovo mi je jako, jako interesantno i vrijedno. Ja radim više s ovim listom kod kuće, već na pijaci. Širom Bosne i Hercegovine. Dolazim iz Zenice, od Doboja, brzom poštom pošalji tamo, vamo. Ovo mi je jako, jako vrijedno. Yeah.
jednostavno Eki.